Dalje odavde ovo vozilo pristiglo iz Slovenije pre 6 meseci neće moći jer nema registarsku tablicu. Iako je ove godine u Zlatiborskom okrugu bilo mnogo požara, 4 vatrogasna vozila, vlasništvo dobrovoljnih vatrogasnih društava Kadinjača i Užice, nisu mogla da izađu na teren. Ti propisi uglavnom su nas zakočili, zato što svi razmišljamo Euro 3 standard, hidrovolan, hidraulične kočnice. Sad smo u stvari treba da kontaktiramo u najnovije vreme, to su informacije da treba kontaktiramo i ljude u SUP-u i na tehničkim pregledima donesemo papire da vidimo, pošto je vozilo prošlo taj kontrolni tehnički pregled, da li može, a onda ako ne, onda da se obratimo opet sektoru za vanredne situacije. Ne bi to bilo ništa neobično da čak 70% vatrogasnih kamiona širom Srbije ne ispunjava te iste uslove, a ipak su registrovani. Još 3 kamiona, takođe donacija iz Slovenije, 3 godine čekaju registraciju. Iz istog razloga, vozila koja pripadaju dobrovoljnom vatrogasnom društvu Užice takođe nikada nisu izašla na teren, a parkirana su u zgradi iza mene. Kamioni su izuzetno očuvani sa malo pređenih kilometara, registrovani u Sloveniji i prešli 700 kilometara do Srbije, gde ih je zakonska procedura parkirala i blokirala. U rešavanje problema uključio se i gradski većnik za saobraćaj. Može da se reši preko Vlade Republike Srbije posebnim aktom, da se odavde pošalje inicijativa, da se ta vozila da su neophodna i da treba na taj način da se reše. Na teritoriji cele Srbije ima oko 100 vatrogasnih kamiona koji imaju isti problem, pa je nejasno zašto se nije reagovalo ranije kada je dobro poznato da su mnogi vatrogasni kamioni koji se sada koriste širom Srbije u mnogo lošijem stanju i nemaju svu potrebnu opremu. Procedura traje dugo, ali ukoliko sektor za vanredne situacije hitno pokrene proceduru i javi se Agenciji za bezbednost saobraćaja, jednim aktom vlade može se rešiti ovaj dugogodišnji problem. Snježana Ostojić, Televizija Nova.